nije bitno. Hoćete kupus? Može. Može, to je to. Pravimo picu za bakicu. Sačekajte, možete sesti tu slobodno. Ovdje će, probat će da sedi. Biće gotovo, evo, neko je jao picu, pojeo sve, tako da GG. Kroz 5 minuta biće gotovo, može. Evo, ja mislim da je dobro, a? Perfektno. Je li dobro? Potpuno zapečena, super. Evo ovako za vas. Hoćete da mi iceckam lepo sve? Može. Manje malo. Presni mi majonez nešto, kečap. Niti majonez. Malo mene smetim. Betnik. Evo ga. Može origano? Može. Jao, brate, jebem ti. Jebo, mamo, je moguće ovo. Bako, nije suđeno. Hoće da... Ma skini to. Da skinem? Da. Dobro je to je zdravo sve. Evo ga, ovo je parče je dobro. Ili da napravimo novu? Ma dobro je. Evo ja ću probati, ja mislim da je dobro. Jebote, kako mi origano cijel pali. Ubija bako, majku. Baka za minutu ne vidi. Nismo mi to namrlo, majku radili. Uzmi slobodno. Samo odvoji malo. Nema veze, zdravo je. Jebi ga ljudi. Ti si prošao čili, bro. A ja? Čili, to je već problem. Ovo je promocija šta? Je dobra pizza? Promocija, šta je? Pa nije ja pravim pizza.